Poštovani gledalci, dobroveče. Gledate još jednu emisiju Pravom u centar. Šta je naša večerašnja tema, a i ko će nam pomoći u svim odgovorima na vaše pitanja, pogledajte u našem uvodnom prilogu. Brak je zakonom uređena zajednica života muškarca i žene koji se sklapa na osnovu slobodnog pristanka budućih supružnika. Porodičnim zakonom Republike Srbije regulisani su uslovi i postupak za sklapanje braka, dejstva braka, ali i razlozi za njegov prestanak. Brak može prestati na jedan od tri načina – smrću supružnika, poništenjem i razvodom. U skladu sa članom 62 Ustava Republike Srbije, kojim se garantuje pravo svakog da slobodno odluči kako o zaključenju, tako i raskidanju braka, zakonom je predviđen postupak raskida punovažnog braka za vreme života supružnika – razvod. S obzirom da je institucija braka od vitalnog značaja za društvo, jednom punovažno zaključen brak može se raskinuti samo od strane nadležnog suda, i to ukoliko su ispunjeni zakonom predviđeni uslovi. Prema zakonu o parničnom postupku, mesno nadležan sud, pored suda opšte mesne nadležnosti, sud na čijem području tuženi ima prebivalište, je i sud na čijem području su supružnici imali poslednje zajedničko prebivalište. Mi u nastavku emisije Pravom u centar pričamo o razvodima, sporazumnom razvodu braka, razvodu braka po tužbi, ali i o mnogim drugim pitanjima. Ostanite uz nas. Pogledajte i ko će biti zadužen za odgovore na vaše pitanja i na više razgovora na ovu temu u ovom prilogu koji sledi. Advokat Jovanka Zečević-Anđelković je partner u advokatskoj kancelariji Fila. Rođena je 1973. godine u Beogradu. Diplomirala je na Pravnom fakultetu Univerziteta u Beogradu 1996. godine. Od 1997. godine zaposlena je u kancelariji Fila, prvo kao pripravnik, a od 2000. godine kao advokat. U imenik Advokatske komore Srbije upisane je 2000. godine. Oblasti prava, krivično pravo, građansko pravo. Tečno govori engleski jezik, a ima osnovna znanja iz italijanskog jezika. Jovanka Zečević, advokat, gost u studiju emisije Pravom u centar. Jovanka, dobroveče, dobro mi došli. Dobroveče, bolje vas našla. Kada ljudi zaključuju brak i kreću u to putovanje koje se zove zajednički život, ne verujem da tog dana imaju u vidu sve ono što na tom putu eventualno može da se desi. Ali kada do takvih situacija dođe i kada mora da se brak završi razvodom, šta su to neke opcije koje oni u tom trenutku imaju? Pa, nažalost, kad se brak sklapa, onda se ne misli o razvodu, obično. Kada se pominje razvod, onda mi stupamo na scenu, advokati, da kažemo. Ono što je naj, da kažemo, ružnije u tom trenutku, što se tad zaborave, svi oni razlozi zbog čega se brak sklopio. Kažu da kad se brak zaključi iz računa, onda jedan na drugog ne mogu da računaju i tad stižu kod nas. Jedan od načina da se to okonča i najbolji način jeste sporazumni razvod braka, koji je, da kažemo, idealan način, jer znači da su se jednostavno pomirili s tim da više neće živjeti zajedno, ali da su još ostali u korektnim odnosima da mogu da sporazumno reše kao što su sporazumni zaključili, da tako sporazumno mogu i da završe neku zajednicu. Najgora, naravno, varijanta jeste tužba koja podrazumeva razvod. Onaj najgori moment, to je pitanje dece oko starateljstva i naravno kao velikog problema, a to je alimentacija. To su, da kažemo, dva načina, osim poništaja i ukoliko brak prestane smrću jednog ili oboje, ali ovaj najbolji način sporazum je možda i najređi, da kažemo, ali nešto što uvek preporučimo kad nam dođu klijenti, da li možda možete, pa ako ne može, onda naravno neku drugu opciju tražimo. E sad, da krenemo od početka. Rekli smo da u momentu kada zaključuju brak ne razmišljaju o tome da eventualno može doći do razvoda. Da li je jedan od načina da rešimo bar deo problema? Evo recimo pitanje imovine, pošto u tom trenutku ne možemo razgovarati o deci jer obično ih u tom trenutku još uvek nema, niti znamo koliko će ih biti. Stalno slušamo u javnosti predbračni ugovor. To je nešto što svetska praksa, da tako kažemo, poznaje dugi niz godina i što je uvreženo u njihovom narodu i jedna potpuno normalna stvar koju ljudi pribegavaju vrlo često. Kakva je situacija kod nas? I u onom institucionalnom smislu, da li naš zakon poznaje predbračni ugovor kao institut, a i u onom neformalnom smislu? Kako uopšte naši ljudi reaguju na to?
Pa, mi još uvijek nemamo toliko razvijenu tu praksu predbračnih ugovora. Ja sam nekoliko radila, eto, to mi je možda bila privilegija. I mislim da je to odličan način da ljudi... U početku to deluje vrlo loše, zato što se odno poslije pitanje mene to ne interesuje, mi se venčavamo i živećemo zajedno iz ljubavi i tako dalje, što je naravno prvi osnovni po meni razlog da se brak zaključi. Ali ukoliko su velike disproporcije u tom, da kažemo, imovinskom statusu jednog i drugog bračnog druga, onda svakako da je preporučljivo da se uradi predbračni ugovor, jer se time reguliše šta pripada jednom, šta pripada drugom i kako će eventualno rešavati onu imovinu koju će steći zajedno u braku. Jer kad govorimo o zajedničkoj imovini, to je imovina koju supružnici steknu dok su u braku. Ne ono što unesu pre, ne ono što bude poklon jednom ili drugom, e već drugačije ako je ugovor o doživotnom, onda se smatra da oboje nekog trećeg izdržavaju, pa to potpada pod onaj deobni bilans. E sad, rekli ste da ste radili par predbračnih ugovora, što znači da naš zakon poznaje predbračni ugovor. Da li je forma tog predbračnog ugovora predviđena zakonom ili recimo ako možda ne žele da se obrate advokatu, možda ne žele da na taj način sufliraju da eventualno rešavaju nešto na ovaj način, ali mogu to da urade sami, jel se podrazumeva neka solemnizaciona klauzula? Kakva su uopšte forma tražika? On mora da bude overen, mora biti overen da bi proizvodio pravno dejstvo. A u principu forma, pa nije toliko stroga koliko je važno da time bude obuhvaćen praktično popis imovine i tačno raspoređena jednog i drugog supružnika i onaj moment važan, to je ovo predviđenje načina na koji će biti deljena ta buduća zajednička imovina. Tako da u principu to jeste ozbiljan ugovor i kad se takav ugovor pravi, sad malo će da bude reklama advokatima, mislim da ne mora advokatu, ali bilo kom stručnom licu ko se razume, da kažem, uopšte u ugovore, u način na koji se oni zaključuju, one elemente koji svaki ugovor mora da ima da bi ispunjavao formu, mislim da je bolje da se obrate. Ali kasnije, svaki taj moment gde nešto se ispusti, mnogo skuplje može da bude nego da se obrate za stručnu pomoć, makar to ne bio advokat. Koliko im u toj fazi sugerišete, koliko im dajete predloge, koliko i vi u tom momentu možete da budete aktivni učesnik, bar u delu nekih ideja, možda ljudi nekad dolaze sa željom da zaključe određeni ugovor, a da nemaju tačnu predstavu o tome šta njime žele da postignu. Pa mi obično zastupamo jednu stranu u principu i ta strana obično kod nas dođe sa nekom svojom idejom šta želi i kako želi. E sad, tu ponekad ono što je mnogo važno, to je da mi naravno zaštitimo našeg klijenta u onom zakonskom smislu, ali da ovom drugom klijentu ili da kažemo drugoj strani predočimo šta su sve prednosti i mane takvog ugovora i šta takav ugovor proizvodi, kakva su njegova dejstva. E sad, dobro je i pametno je da se ukaže na nešto što može da bude i dobra i loša strana. Ja lično mislim da predbračni ugovor jedino onaj moment gdje ljudi misle da je sad to brak iz interesa, da je to zbog... E, to se čak i to izbjegava predbračnim ugovorom. I uopšte taj moment predbračnog ugovora ne znači da među tim ljudima ne postoji dovoljno ljubavi, da to nije brak iz ljubavi. Naprotiv, ja mislim da to pokazuje da su ti ljudi ušli vrlo zreli u jednu zajednicu u kojoj zaista je možda ljubav bila prioritet ulaska, a da će naravno rešiti neke stvari imovinske već na početku, da ne bi uopšte to bio kasnije problem. Kažem, uglavnom se to kod nas pojavilo u situacijama da je velika disproporcija imovine jednog i drugog bračnog druga. A čak i kad nije takav slučaj, možda je dobro da se u startu dogovorimo, pošto ne znamo gdje će nas odvesti ta zajednica života i kako će se svako od nas razvijati u tom odnosu, pa je možda i u tom smislu dobro regulisati to odmah na startu. E sad, koliko je takva jedna forma, odnosno takav jedan način uređenja međusobnih odnosa u braku, Srbije, odnosno u eventualnom prekidu braka, rezervisana za ljude koji su poznatiji javnosti, koji su kao takvi izloženi raznim vrstama, da kažemo, uticaja sa strane. Pa, jeste imali priliku da to budu anonimne ličnosti ili su to po prirodi stvari? Jesu, bili su, jedni su, da kažem, moji klijenti su bili anonimni i drugi par je bio poznat. Ali u principu tome više pribegavaju, pa ima emocija da poznate ličnosti malo vole to i onda medijski da se proprati i tako, da ima i tog momenta. A da ljudi koji nisu poznati, a koji su ipak neku svoju imovinu, da kažemo, malo veće vrednosti stekli pre braka, oni svakako žele da se osiguraju na taj način i da o tome ne razmišljaju. Tu dolazi obzir i kod ljudi koji iz prethodnih brakova imaju decu, tako da su oni na taj način možda neke stvari predupredili da kasnije prosto toj deci ne ostavljaju amanet razne probleme sa, da kažem, sad s tom sljedećem suprugom ili uopšte njihovim međusobnim odnosima ili nekom decom koji će u tom braku imati. Tako da ja mislim da sam predbračni ugovor ima jako puno prednosti. Jedino što u Srbiji ponekad se kao problem stvori je to što su neke od nekretnina još uvijek nisu uknjižene u katastar. Pa onda može se desiti da tu malo
bude problem oko načina na koji će se to opisati, ima da se to sad izbegava zato što je polako taj moment upisa u katastar većina nekretnina već obuhvaćena, a drugo postoje taj neki privremeni upis, tako da je i to rešeno, kažemo, papirima. I ono što je dobro pa meni tim ugovorom, što se praktično u neku priču ulazi bez nekog rasterećenja, nisu ljudi opterećeni načinom na koji će posle nešto regulisati, a i način na koji posle imovinu stiču uređenje kako će i na koji način. Jer najgore opcije i najduži postupci su postupci bračne tekovine. Što kažu stranke, mi na tim postupcima, ja mislim, da odgajamo svoju decu. Ja sam čak u jednom postupku, ja mislim, svo troje dece rodila i još uvek traje. Još uvek traje. Tako da je to baš problem. Nisam htjela da moje sljedeće pitanje bude vezano za to, ali ja to prosto ste me naveli ovim odgovorom. Šta su osnovni razlozi da brakorazvodna parnica toliko potraje? Ovo nije prvi put da čujemo da traju dugi niz godina. Šta se to toliko, da li je moguće da najčešći razlog bude podela imovine ili recimo, što bi bilo logičnije, pitanje starateljstva? Da, pa tužbom, kad tužite za razvod braka, onda nije imovina obuhvaćena tom tužbom. Tom tužbom se samo rešava razvod, starateljstvo i alimentacija. Ali ako ćete sporazumno da se ljudi razvode, onda se podrazumeva da ne treba dugo, su se o svemu dogovorili i taj sporazum mora da obuhvati imovinu, bilo da je nema, pa se to konstatuje, ili je ima, pa je obuhvaćen način raspodele. Tako da sam postupak razvoda braka traje zbog starateljstva, zbog alimentacije i zbog toga što jedna od, da kažemo, parničnih strana, odnosno tih brakorazvodnih strana, izbjegava prijem. I dogod vi nemate uredan način pozivanja jedne od strana koja često ili menja prebivalište pa dok se utvrdi gde je, ili preko pozivara, preko policije ili u inostranstvu, to je problem. Drugi ogroman problem jeste, naravno i najvažniji problem, jeste pitanje starateljstva koje dolazi i koje dovodi u stvari do velikih problema, jer onda uključujete i organe kao što je Centar za socijalni rad, kao što su druge institucije koje tu moraju da budu uključene, jer je po meni taj interes u stvari prioritet i najvažniji. Kad ovako sad vas slušam, prosto ne mogu da se ne zapitam da li su nam... Da li treba ljudi dolaze u brak? Da, ne mogu da se ne zapitam da li su nam statistike po pitanju brakova realne i da li ljudi možda češće pribegavaju vanbračnoj zajednici upravo iz ovih razloga o kojima vi sada pričate. Da. Jer kad vidite sa koliko problema možete biti skopčani u eventualnom razlazu u toj zajednici, koliko je to vremena, koliko energije, koliko troškova u krajnjoj liniji, onda mislim da možda šaljamo mladim ljudima poruku da im je lakše da žive u vanbračnoj zajednici. Pa dolazimo do onog pitanja tog statusa bračne i vanbračne zajednice. Gde smo se preklopili, a gde eventualno još postoje razlike? Pa, navodno je bračna i vanbračna izjednačena s tim što vi bračnu ne dokazujete ili imate taj papir, venčanicu. A vi često morate da dokažete vanbračnu zajednicu ukoliko jedan od partnera negira postojanje. Sad još je smešnije to negiranje kad vi imate fotografije, imate dvoje, troje dece. Onda to malo ovako deluje smešno, ali se njemu to pravo na sudu ostavlja. Pa vi onda gubite možda mesece kako biste izvodili dokaze raznim svedocima koji potvrđuju vašu vezu. Samo da dokažete da vezi uopšte, kako bi ta vanbračna zajednica dala vama osnov za tu tekovinu koja podrazumeva zajednicu, pa iz nje tekovinu. Tako da u tom smislu bračna i vanbračna su izjednačene sa problemima dokazivanja, odnosno bračna malo lakše u smislu postojanja ili imate venčanicu, ali utvrđenje odnosa koje što je uneo je praktično isti u braku i van braka. Također pitanje starateljstva, vi isto morate pokrenuti postupak kako biste došli do pitanja starateljstva, da li samostalnog, da li zajedničkog, da li već na koji način. Jedino gde je vanbračni suprug isključen jeste nasljeđivanje, da on nije, da kažemo, uključen u tu nasljedan krug i ne biva pozvan na ostavinsku raspravu, što je naravno problem. Tako da u tom smislu je vanbračna zajednica, eto da kažemo, u nekom manjem problemu vanbračni suprug ili supruga kad dođe do, ne daj Bože, smrti jednog od njih, pa je to ostavina. Ali što se tiče dokazivanja ulaganja, što se tiče nekog trajanja postupka, mislim da nema neke velike razlike. Da, ali da ne šaljem pogrešnu sad poruku za sklapanje braka. Ali sve pod uslovom da te imovine ima i da ima razloga. Da se oko nje uopšte bore. Najviše se bore oko imovine. Znate, u suprotnom se samo raziđu. Samo se raziđu, jest. Da, ovdje kad imamo formalno zaključen brak, onda je to već drugačija situacija. Tako je, tako je. Uvek ste interesantni kad pričate, večeras je isti slučaj, evo već imamo nekog na vezi. Halo. Dobro veče. Dobro veče, želim. Izvolite, slušamo vas. Pa, htio sam da se informišem, moje unuci su kod mene već 3 godine. Žive sa ocem i sa mnom zajedno. Majka im je otišla i preudala se. Tužili smo je i sada treba da, vjerojatno 9. ide moj sin na suđenje.
Pa ne znam da li da uzemo pravno lice koji će da zastupa nas. Deca idu u školu, oba dvoje, malo je drugi razred, ovaj mali ide u predškolsko. I htio sam da pitam da li imamo, i kakva prava imamo. Hvala vam puno na pozivu, ostanite uz našu televiziju. Dobro je pitanje, evo, malo pre ste rekli nije da reklamiramo, ali ovo su životne, mnogo važne stvari i pitanje očigledno se tiče starateljstva dece. Pretpostavljam da je to da je starateljstvo pitanje. Koliko su ljudi sposobni da ovakvu jednu priču vode sami, a koliko je važnije i bolje da imaju advokata? Pa, znate kako, to je sad malo nezgodna reklama na moje profesije, ali to su dosta nezgodne stvari, vrlo osetljive i u principu je pitanje starateljstva vrlo široko. Ono što svakako je dobro da se s nekim konsultuju. Ako su ljudi u situaciji da mogu da angažuju advokata, možda je to naravno lakše nego da idu sami, imajući u vidu da je borba oko dece uvek po meni jedna od najtežih, ali istovremeno i najvažnijih stvari. Kada ljudi sami uđu u to, onda je puno emocija između stranaka u pitanju. Kada mi uđemo kao advokati, one postoje sigurno, ali smo ipak nekako objektivniji u svemu. E sad, obzirom da su ta deca, koliko sam ja shvatila, evo da gospodinu malo pomognem kod njih, ja pretpostavljam da je interes gospođe koja je neki drugi put izabrala, verovatno da otac možda bude i staratelj te dece. E sad, dalje je problem da ona ne plaća alimentaciju, pretpostavljam da ima i toga. Naravno da imaju pravo da je tuže da bi rešili pitanje starateljstva da to bude otac i da dogovore način na koji će ona tu alimentaciju da isplaćuje za dva deteta koja borave. I treću varijantu, to je bitna stvar, jeste način na koji će ona tu decu da viđa. E sad, to svakako sud poverava centru u smislu procene kom roditelju i tako dalje. Ukoliko su se oni, a verovatno nisu, dogovorili, onda centar tu nema mnogo problema, ali ako su se dogovorili, to ide lakše. Međutim, ako nisu, onda centar mora da proceni dalje i otac prosto podoban, da bude staratelj deci, da proceni prosto neku situaciju koliko je toj deci sigurno je potrebno da viđaju majku, način na koji će se ta viđanja obavljati i da se onda reši ono pitanje koje je takođe bitno zbog egzistencije, to je pitanje alimentacije i kao važna stvar svega toga jeste način na koji će se izvršavati ta alimentacija ukoliko je ona negde, da kažemo, inostranstvo u drugom gradu, ukoliko ne radi, ukoliko vi ne znate kako to da naplatite. I tako dalje. Sad, s obzirom na količinu pitanja koje ste otvorili, mislim da bi možda, ako je gospodin u mogućnosti, bilo dobro da ima pravnu pomoć u tom smislu i da ipak svoja prava ne rizikuje da ne ostvari i da ih ne ostvari u punom obimu, jer možda nije znao šta u konkretnom momentu treba da preduzme, kako da reaguje. Ok, imamo sljedećeg gledovaca na vezi. Dobroveče. Dobroveče. Izvolite. Ja sam htjela da vas pitam. Ja sam u brakorazvodnom postupku, nisam prihvatila sporazumni razvod, ja mi nije odgovarala ponuda od supruga. Znači, nisam prihvatila sporazumno. I sada prvo pitanje je postavljeno, koliko dugo treba očekujem tužbu da on podnese? Koliko vremenski treba da prođe od podnošenja tužbe da bi ja tužbu dobila? Ja još uvijek živim u njegovom stanu, 15 godina smo u braku, znači prihodi su bili negdje identični. Umeđu vremenu smo kompletno renovirali stan, kupili novi auto, kupili neko imanje. Interesuje me, znači ja planiram da uzmem stručno lice i koje su moja prava u tom slučaju, nemamo dece. Hvala. Jovanka, sve ste shvatili, klimali ste glavom, zato sam zaključila da ne moramo dodatna pitanja. Slušamo vas pažljivo. Pa prvo pitanje je bilo od momenta kad se podnese tužba, pa u principu sud mora da zavede, dobije broj predmeta, sudiju i onda se šalje. Ukoliko je tužba uredna, onda će naravno biti poslata drugoj strani na odgovor. Ukoliko tužba ima neke manjkavosti, ako je podnela stranka sama, bit će vraćena tom licu da je uredi. E sad, kod brakorazvodnih postupaka odgovor na tužbu nije obavezan, ali može da se napiše svakako. Što se tiče, tako da u principu, pa prođe, ako je tužba uredna, od momenta kad je podneta, može da prođe 2 do 3 nedelje, zavisi od prosto neke preopterećenosti suda brojem novih tužbi u tom trenutku. Da, ali sve od momenta kada gospodin uopšte tu tužbu bude podneo, da. Kad je podnese, otprilike 2 do 3 nedelje, mjesec dana će biti dostavljena tužba gospođi i ona će biti u prilici da može da odgovori. Nema striktna roka u ostalim nekim slučajevima da je 8 i 30 dana, pa je bitno da odgovorite, ali ako ne odgovorite, onda se tužba smatra da je kao takva usvojena.
Ovde konkretno gospođa to ne mora da piše, ali nije loše da se neki njen stav vidi. Tom tužbom kojom će gospodin verovatno tužiti, ne može biti obuhvaćena imovina ako je tužba za razvod. To će biti onda samo tužba da se oni razvode i pretpostavljam da pitanje alimentacije prema njoj neće doći u obzir ako je ona, koliko shvatam, žena i poslovno sposobna i nema te elemente koji bi bili potrebni da bude izdržavano lice. Ali onda će ih sud verovatno uputiti na parnicu da bi... Neće, ne. Samo će se tužbom za brak, razvodnu parnicu razvesti. Potpuno novom tužbom može ona, supruga, da tuži ili, pretpostavljam, ona, supruga, da tuži da bi se utvrdilo njeno obligaciono pravo prema suprugu vezano za nekretninu koja sam razumela da je njegova, ali da je gospođa zajedno sa njim u 15 godina braka ulagala u tu nekretninu, tako da bi tu morala prikupi dokaze vezane za ono što je uložila u smislu renoviranje, krećenje, sve one troškove, račune, svedoke i tako dalje. A što se tiče onih stvari koje su zajednički kupili u braku, to su takođe stvari koje su predmet podele, ne samo obligaciono pravne, nego i svojinski što se tiče tog placa. Automobila, naravno, u onoj vrednosti u kojoj je gospođa učestvovala, moraće da dokaže što kroz platu, što kroz račune. I to je sad onaj problem što malo ko u braku, razmišljajući o lepim stvarima, čuma račune. Ali dobro, postoje tu izvodi iz plata, postoje naravno svedoci, postoje opet neka druga merila koja će poslužiti kao dokazi da bi se utvrdilo učešće gospođe, njen udeo u tom stice. Zvuči prilično složeno, pa mogu da pretpostavim da može i da potraje. Za to vreme pretpostavljam da je gospođa u stanu ili ona... Pa ja kako se shvatila, gospođa jeste u stanu. Da kažem, za to vreme dok traje taj sudski spor. Pa ona može da spreči iseljenje time što ukoliko bi je suprug tužio za iseljenje, ona ako podnese tužbom da se utvrde njena svojinska prava, taj svojinski momenat, prekida postupak iseljenja. Ovde, pošto je stan u pitanju koji je, koliko sam ja vrlo korektno gospođa rekla, pripada njenom suprugu, ona može traži obligaciono pravni momenat koji je malo škakljiv u smislu tog prethodnog pitanja za neiseljenje. Ali ako gospođa sve obuhvati jednom tužbom i plac, i stan, i auto, i pokrene praktično svojinsku tužbu, možda će uspeti da ipak bude u stanu dok se to ne reši ili će bar na taj način donekle uticati na supruga da možda ta ponuda bude korektnija pa da to reše bez sudskog postupka. Sa naravno nekom privremenom merom da se njemu zabrani da nešto proda dok postupak traje. I sad da onako rezimiramo najviše zbog gospođa i drugih gledalaca kad kažemo obligacija, ono znači da pretendujemo na neki novac, da je to neko potraživanje, a svojinskom na neko svojinsko pravo, na neko pravo svojine. Prosto da nas gospođa razume. Htela da pa sam odlutala na drugu temu. Imamo sledeći gledalac na vezi. Dobroveče. Halo. Da. Jel mogu samo da vas zamolim, samo malo da utišate vaš televizor? O, da, da, odmah. Halo. Halo. E, sad se odlično čujemo. Slušamo vas, izvolite. Pa, htela bih da pitam, ja sam živela u braku 11 godina, nemamo zajedničke imovine, nemamo zajedničke dece, 15 godina već ne živimo zajedno, nemam predstavu uopšte gde se nalazi, kako da dođem do razvoda. Aha, hvala, interesantno pitanje. Oprostite mi što ovako kažem, interesantno, ali sigurno nije situacija koja se ne dešava. Nije, ne dešava se i sad je tu prvi neki trenutak, to je da gospođa navede adresu na kojoj ima iskustvo, on ima saznanja neku posljednju, pa da praktično kroz to zamoli preda zahtev sudu da sud službenim putem od registra stanovništva, deljenje za registar stanovništva u Ljermontovoj pribave eventuel adresu, ukoliko se konstatuje da uopšte nije u Srbiji, možda postoji neka odjava zemlje u kojoj je, pa da se pokuša se tuži na toj adresi. Ukoliko ne, onda će tužiti tako što će gospođa navesti da je na nepoznatoj adresi, jer će praktično i sud to dobiti od registra stanovništva, pa će uplatiti, ja sad tačno iznose ne znam, za postavljanje privremenog zastupnika, lica koje zastupa interese lica koje ne može da se pronađe, pa će se praktično na taj način okončati postupak i imaće presudu o razvodu koja će gospođi poslužiti verovatno i koja je potrebna. Da, odlično je što postoji način da se ovo reši. Pretpostavljam da je gospođa mislila da je u ovakvim situacijama to drastično teže, očigledno je samo za nijansu. Malo je teže, malo možda duže traje, ali sud će svakako pomoći da se do tih podataka koje gospođa kad sama uputi zahtev odeljenju za registar stanovništva ponekad ne može da dođe. Ovako gospođa u tom zahtevu koji podnese za razvod i to sve navede adresu, navede matični broj, navede one što bolje, bliže podatke koje gospodinu bivšem suprugu, u stvari još uvijek suprugu ima, kako bi sud mogao da dobije od odeljenja za registar stanovništva podatke da je on zaista možda ocenjen, da više nigde u Srbiji nije prijavljen i tako dalje.
Dobro. E sad, pominjali smo sad, dok nam se ne uključi sljedeći gledalac, da iskoristimo, da nastavimo sa razgovorom. Dok smo pričali o predbračnom ugovoru, u više navrata pominjemo imovinu i možda je sad pravi trenutak da napravimo razgraničenje. Šta je ono što je posebna imovina, šta je ono što se smatra zajedničkom imovinom bračnih drugova? I baš iz razloga pominjanja, pardon, predbračnog ugovora, stalno govorimo da urede pitanje te svoje imovine ako su u disproporciji što se imovine tiče. Pretpostavljam iz razloga što je postoji pretpostavka da neko ko je privređivao znatno više nego ovaj drugi će to tako nastaviti u budućnosti, ali to što je pre braka imao smatra se njegovom posebnom imovinom. Tako je. Njegova posebna imovina je sve ono što je praktično uneo u brak, to je sve ono što je stekao pre dana zaključenja braka i to je sve ono što on u toku braka dobije na poklon. To je, da kažemo, njegova posebna imovina. Kao učinjen njemu. Kao učinjen direktno njemu, jeste. Za razliku od ugovora o doživotnom izdržavanju, koji kada učinite jednom, praktično uvek se smatra da je ovaj drugi učestvovao u izdržavanju tog trećeg lica su u braku. Čak i ako možda i nije. Ali se da polazi se od te pretpostavke. Tako da kompletna imovina koju neko lice unese u brak jeste njegova imovina i ona imovina koju on dobije na poklon i koju nasledi. Naravno i koju nasledi. To je ona posebna imovina. Sve ono što kupe u braku, da kažemo, dok traje zajednica, smatra se zajedničkom imovinom bez obzira što se možda kupuje na ime jednog od lica. E sad onda kreće onaj problem zašto postupak traje. To je dokazivanje koliko je ko učestvovao u kupovini nečega. Još je teže, a to je danas često pojava, da se u suštini stanovi kupuju na kredit. Pa onda imate jako dug period otplate kredita gde ljudi kad se razvedu dođu u situaciju da glasi stan na jedno lice koji je obvezni kredit, a na ovo drugo ne, a ovo drugo možda ostane u stanu, ne plaća kredit. Tako da imate tu malo problema koji u principu je dobro regulisati. Da, ali suština da njihovu zajedničku imovinu čini imovina koju su stekli tokom trajanja braka zajedničkim radom. Zajedničkim radom, jeste, ulaganjem. I uvijek postoji ta neka pretpostavka u trenutku razvoda da je to pola-pola, ali je to borivo. To prosto može da se dokazuje koliko ko. Jedina pretpostavka pola-pola koju je Vrhovni sud usvojio, to su stanovi iz otkupa. To su stanovi koji su otkupljeni. To je sada već malo prošlo vreme, ali nama to recimo bilo lakše kada su ljudi dolazili sa stanovima iz otkupa. Stanove koje su otkupili u toku trajanja braka, tu se pretpostavljalo pola-pola. A ovo sve drugo se ne tretira automatski pola-pola, nego se dokazuje učešće. Vrlo se dokazuje. Evo imamo sljedeći gledalac na vezi. Halo. Halo, dobroveče. Dobroveče, izvolite. Vesna ovde. Izvolite, Vesna. Htela sam samo da konsultujem advokata. Znate šta, ja sam bila u braku 19,5 godina. Već 7 godina nisam u braku i 7 godina vodim spor. Pa me interesuje, ne znam koliko dugo još će da traje taj spor oko podele imovine. Stvar je u tome što smo mi prilikom sklapanja braka nismo imali ni stan, ni kuću, ništa. Umeđu vremenu imala sam težak saobraćajni udes, naplatila sam švajcarske osiguranja i adaptirala kroz svekra kuću. Napravila veliku kuću sa 2 sprata i potkrovlje i to sve. Odatle su me samo izbacili. E sad, mene interese nameštaj, većina nameštaja u njoj isto moja, pa me interese da li to vodi se spor već 7 godina, pa me interese kad će tome da dođe kraj. Jer troškovi su, umeđu vremenu ostala sam i bez posla, firma mi je ona otišla u stečaj, mislim imala sam idealan život, sve je bilo super, sad jedan put ništa toga svega. Pa me zato interese sad koliko će to još da traje dugo. Hvala vam puno na ovom pozivu. Već smo naučili da brakorazvodna parnica ne podrazumeva podelu imovine. Ovo je sada po tužbi. To je tekovina. I ovde verovatno je gospođa može da pretenduje na tu obligacionu tužbu s obzirom na ulaganje ili može i na svojinsku. Pa ja se nisam do kraja razumela, ali sam shvatila da je moguće da je plac bio od svekra, da je praktično kuća napravljena. Nije kuća je bila, ali ona renovirala, dogradila i sve kompletno unutra kupila. Mislim, realno je zaista učestvovala. Pa čak na taj dograđeni deo možda može i neki suvlasnički, ali je realnije da se traži obligacija, odnosno novac. I tu u toj vrsti postupka tekovinski obično biva angažovan veštak građevinski koji proceni radove i vrednost radova i veštak ekonomsko-finansijski koji procenjuje praktično sredstva koja su rad i sredstva koja su partneri uneli u radeći. E sad, obično se tu onda unosi i obično ova strana koja je tužena kao što je njen suprug u pitanju, pokušava na sve načine da dokaže ogromno učešće svojih roditelja i da potpuno minimalizuje učešće supruge. To je najčešći način na koji se to
tako predstavlja u tim parnicama. E sad, razlog trajanja, toliko i dug trajanja, jeste problem što pretpostavljam da kad god se ta veštačenja urade koje se rade u nekom trenutku, obično postupak krene tako što se podnese tužba, pa krene odgovor, pa na prvom pripremnom ročištu po novom zakonu morate izneti sve što želite od dokaza da izvedete. Obično se kreće sa saslušanjem stranaka da se sud upozna šta ko ima da kaže, pa krenu svedoci jedne i druge strane. Ljudi u tom strahu vrlo često navode veliki broj svedoka, pa se desi da i ti svedoci u principu ponavljaju priču, ali vi opet treba da saslušate toliki broj svedoka, sud zakazuje ta ročišta na neka mjesec dana, dva, tri, kako ko može zbog opterećenosti. I tako dolazi do ove prolongacije. Onda idu veštačenja, pa primetbe na veštake. A među vremenom može odustajati od nekih predloženih dokaza? Kad se recimo utvrdi da smo utvrdili ono što smo želeli, pa da u nekom momentu da bismo skratili saslušanje. Ali to se retko desi. Taj strah je ogroman da će se time nešto propustiti i da je praktično bolje, ajde i dva puta i pet puta ponovimo isto, ali da sud bude uveren, da to vide, da čuju. E sa sve vreme vrlo često sudije pokušavaju, ja opet ste došli do rešenja, možemo nekako, međutim to nekako biva, onda tek krene onako razjarenost, pa ti ništa nisi uradila, pa ja tebi ne priznajem ništa i tako dalje. Bude strašno kad čujete 19 godina braka, znate, samo da je žena prala sudove, pretpostavljam da bi nešto mogla da stekne. E sad, gospođa je pitala... Ili muškarac, nema veze, ja sam da ne bude. Gospođa je pitala koliko to još može da traje. Shvatila sam iz vašeg odgovora da ne, teško je jako... Meni je malo neprijatno, nisam da je taj odgovor dam, da ne bude malo prejudiciranje nečega. Ja nisam shvatila u kojoj su fazi postupka. Ukoliko, malo da je pomognemo. Ako su izveli dokaze svedocima ostalo veštačenje, onda bi trebalo da se sada veštačenjem, možda uz neke primetbe, da se to okonča. Tako da ja se nadam da posle 7 godina, koliko sam, mislim da sam dobro razumela, traje postupak, ja pretpostavljam. I drugi problem koji može se javiti, to je što ukoliko presuda bude doneta, jedna od strana nezadovoljna, a često su i obe se žale, pa idemo na drugi stepen koji prvi put može da ukine, pa da se opet malo sudimo, do drugog puta kada mora definitivno da odluči. Da. Da kažemo gospođi da neće još dugo. Da. E sad, pominjali smo tužbu kao način da se uđe u brakorazvodnu parnicu. Šta ta tužba treba da sadrži? Možemo li da je sačinimo sami? Da li nam je u tom smislu... Šta su neki obavezni elementi? Pa, počet ćemo ako nema dece, onda je to mnogo jednostavnije i u tom slučaju dovoljna je samo venčanica. Tako da se praktično navede, malo ću da pomognem, da dam savjet kako da napišem tužbu. Navode se tužilac i tuženi, navodi se sud prvo koje je nadležan. Nadležan je po najčešće to poslednje zajedničko, lepo uvod napravili, na poslednje zajedničko prebivalište ili adresa tuženog, ali poslednje zajedničko prebivalište. Onda imamo mesnu nadležnost tog suda u Beogradu, da li prvi, da li drugi, da li treći. Tako su sad osnovni sudovi i nakon toga se navodi tužilac, tuženi i adrese na koju će se dostaviti tužba, je to mnogo važno. Ako se ne može dostaviti tužba, onda tek to traje mnogo dugo. I navodi se da su bili u braku, brak zaključen tada, poremetili se bračni odnosi i razvodi se brak tih i tih, zaključen pred matičarem tim i tim, po tim i tim tekućim brojem, svaka strana svoje troškove i to je ono idealno kad možda može se završiti na jednom ročištu. E sad, druga situacija je kada ima dece, mnogo ozbiljnija, gde ja onda preporučim da nekako ipak možda se posavetuju bilo sa nekim iz Centra za socijalni rad, bilo sa nekim prijateljem, pravnikom, advokatom, jer onda već dolaze do malo većih problema i mislim da im je savjet trećeg pouzdanog, korektnog, dobar, zato što često uspe da ih možda malo i umiri i da onda počnu da razmišljaju više o deci, a ne o tome da je najvažnije sada da se razvedu. Jer sam moment razvoda, sem ako ne trčite da se opet udajete ili ženite, ne vidim koliko je sem, doduše korigovat ću se, sem u slučaju da je jednom od partnera jako važno da neku nekretninu brzo proda. Jer u braku vi ne možete prodati nešto dok ne dobijete supruga ili supruge. Ali kad se razvedete, u tom trenutku stanje na vas, vama ta saglasnost više ne treba. Ili vrlo brzo možete osujetiti tu tekovinu. Zato je važno možda i to je savjet jednoj i drugoj strani da ako takva stvar postoji, onda paralelno treba da se ide i u tekovinu sa hitnom privremenom merom, tako da kad se razvedu to... Vi ste me sad preduhitrili, tedok da pitam. Malo pre smo rekli da je pitanje razvoda jedno, a pitanje tekovine nešto drugo. Moguće te dve stvari voditi paralelno? Moguće. Moguće je i vrlo poželjno, zato što ukoliko je imovina na jednog od supružnika, nevažno koga, i ukoliko taj baš strašno žuri da se razvede, osim želje za novim brakom, vrlo često je momenat imovine prioritet.
naročito u brakovima gde nema dece, jer tad ta imovina može biti predmet prodaje bez saglasnosti druge strane. I zato ako vi paralelno pokrenete i tužbu za razvod i tužbu za tekovinu, vi tužbom za tekovinu tražite hitnu privremenu meru koju sud dosta brzo rešava i time blokirate prodaju tako što u katastar zabeležite postojanje privremene mere, a sad naravno kod kupovine ljudi ako su upoznati pa pošto po to hoće tako nešto da kupe, mada mislim da sada vrlo brižno i vrlo korektno se takvi ugovori ne overavaju, jer je to sigurno nešto što notar naravno predočava. Da, i svako ko misli da ovo je jedan od važnih saveta koji ste im dali večeras, imamo sledeći gledalac na vezi. Halo? Halo? Dobro večer, ali mogu da vas zamolim, samo malo utišajte svoj televizor. Evo, ja sam utišala. Hvala, slušamo vas pažljivo. Ja sam Verica Stekić. Izvolite. E ovako, htjela sam da pitam, mi vodimo spor, ja i moja ćerka, protiv bivšeg muža i bivših prijatelja, ne tražimo ništa, oni su se razveli, tražimo naše stvari, lično što sam ja kupovala i moja umetnička dela koja su tamo odneta, ja sam sve to kupovala i pomagala da bi moju ćerku pomogla, jer je ona bila u opasnom psihičkom stanju, samo da oseti podršku i imala je ima tri ćerke u tom braku. I deca su, svi su padali u neki gnev, bili su jako zabrinuti, mislim promjena psihička je kod njih bila. I ja sam ih sve to pomagala samo da bi na neki način kupovala mir. E sad, ona je napustila tu kuću, otišla je, već 2 godine mi ništa ne može da uradimo, jer su oni idioti kao što su bili dok su bili u braku ti njeni, svekar, svekrva i muž. Oni se ne pojavljuju na suđenje, kao ne postoje na toj adresi i mislim stvarno ne znamo dokle će to da traje. A tu su u pitanju dečije stvari, dečije nameštaje, dečija garderoba, dečije knjige, dečije igračke i ima tu još nekih stvari njeno što je dobijalo od roditelja. Šta nam vi savjetujete? Hvala vam puno. Jovanka, imate neko potpitanje? Pa, samo bih pitala da li su tražili privremenu meru da se te stvari popišu i da na neki način postoji zabeležba tih stvari da ih druga strana ne bi otuđila. Jel, ako ih otuđe i prodaju, onda ćemo naravno posle dolaziti do varijante morat će da se preinači ta tužba na novčane vrednosti. Opet, ako te stvari nisu popisane, nisu procenjene, onda tu nastaje problem. Da, evo, gospođa nam više nije na vezi, ali sam sigurna da nisu tražile privremenu meru. Pretpostavljam, jer je to nešto što bi bilo dobro da je traženo da se popišu stvari, da se utvrdi vrednost tih stvari kako bi se osujetila prodaja. A ovo je problem koji smo vi ja malo predotakli, to je pitanje tog pozivanja druge strane, jer očigledno da izbjegavaju prijem poziva. E sad, ukoliko je data tačna adresa, onda postoji način da se konstatuje da su odbili prijem i da to bude uredna dostava ili da se pošalje preko pozivara ili da se pošalje preko SUP-a nadležnog na opštini. Ako ništa od toga, da se zalepi poziv na oglasnoj tabli, da se smatra da su uredno pozvani, da se održi ročište uz uslov koji je trebao da bude ispunjen i ispunjenje su uredno pozvani i da se okonča. Sad, naravno, u kojoj meri, u kojoj brzini, ja sad u ovom trenutku ne znam u kojoj su fazi, ali mislim da je ono što je savjet gospođe ako nisu, da prosto vide sa advokatom ili sami u predmetu da traže možda hitnu privremenu meru, se izvrši popis tih stvari kako bi u krajnjem slučaju imali bar tu zaštitu od prodaje. A i naročito iz razloga što, bez obzira što se radi o pokretnim stvarima, te stvari za njih mogu da imaju i afekcionalnu vrednost, pa samim tim ne bi bilo dobro da dođu u situaciju da im neko to isplaćuje u novcu. Tako je, ne bi. To je to onako vrlo dirljivo i obično to bude na neki način ponižavajuće za tu drugu stranu, jer obično su to lične stvari čije vrednosti su za njih izuzetne, nezavisno od neke, da kažem, procenjene vrednosti. E sad, ne mogu da ne pitam, malo pre smo govorili o nečemu što čini posebnu imovinu, ovako kako je gospođa opisala, to su bili pokloni učinjeni njenoj ćerci, lično, nekako mi po definiciji spada u posebnu imovinu i sad ispada da je problem doći i do svoje posebne imovine. Pa to je onaj problem kad u suštini u tom jednom lošem odnosu vi napustite tu zajednicu i naravno u tom trenutku vi ne razmišljate sad ću da ponesem slike, lustere, servise i tako dalje. Prosto izgubite državinu na stvari. Izgubite državinu i
onda naravno da morate da tužite da biste povratili, ili ako upadnete u stan i uzmete, vi ste onda u problemu krivičnog dela ili već samovlašća ili već drugih stvari. Tako da uvijek postoje neke praznine koje u suštini stvore prostor za da. Nas advokate da radimo. Pre nego što izađete iz kuće, lagano, pripremite, svoje... pripremite, spakujete onako ja svoje, to... svoje stvari. Pa, da. Moje krpice pinkle sve u neki, da. Znate, onako oni starinski veliki koferi polako. Da, Bože, stvarno. Jeste, nezgodno. Da, u svakom slučaju, evo već imamo sljedeći gledalac Crvezi. Kako hoću da pokrenemo dalje priču vezano za temu. Naši gledalci zovu. Dobroveče. Halo. Halo. Nismo se mnogo raspričali, a nemamo. Ne. Da, možda je gledalac bio malo nestrpljiv. Taman da ja iskoristim priliku da pitam dalje. Sad, meni bar iz moje perspektive najbolniji deo tog razvoda svakako je pitanje starateljstva nad decom, da. A ono koje, što se ispostavilo kao čini mi se ovim drugima najbolnije je pitanje alimentacije. Yes. U bezmalo broja slučajeva čujemo da je visina alimentacije realno simbolična i nisam nikada do sada čula da su to neki ne znam koliki iznosi. A bez obzira na visinu tog iznosa, redovno imamo problem naplate. Jeste. Kogod da je u pitanju, otac ili majka, tako potpuno je nevažno, onaj koji ima starateljstvo svakako da treba da prima neku određenu pomoć u cilju lakšeg izdržavanja te dece. Kako da se zaštitimo od neodgovornih bivših partnera i roditelja koji ne plaćaju alimentaciju? Da. Pa znate šta, najneki, da kažemo, veći efekat se postiže krivičnom prijavom. Jer to podrazumeva krivični postupak koji onako uvijek plaši kad kažete krivica, krivični postupak i on bi trebalo brzo da se rešava zato što vi taj krivični postupak pokrećete sa pravosnažnom presudom koju ste vi u svoju korist dobili, u kojoj tačno piše obaveza one strane protiv koje pokrećete krivični postupak da ne plaća alimentaciju. E sad, opet je to problem što vrlo često i tu ga treba pozvati ili nije, ili pozvati je na adresi na kojoj je prijavljena, pa dok utvrdite, pa dok malo krene postupak, vi za sve to vreme morate izdržavati tu decu. Potpuno sami. Potpuno sami i onda se u stvari pitate da li je moguće da taj neko ko je s vama živeo da zapravo kao da ne zna i ne razmišlja koliko to zaista košta, jer vi prosto morate, imate potrebu da ta deca jedu pristojno, obuku se, ide u školu, ide na neke aktivnosti. Danas mi svi decu primećuje se, vozamo na 1001 stranu želeći da im na neki način omogućimo i sport i jezike i tako dalje. Međutim, kažem da ne bih skretali s teme, najvažniji i najmožda, da kažemo, efikasniji moment je da se brzo odreaguje podnošenjem krivične prijave i da se odreaguje podnošenjem predloga za izvršenje, da bi se naplata alimentacije sprovela. Naravno, ono što je loše, to je ukoliko lice nije zaposleno nigde, onda imamo problem kako da izvršimo tu naplatu. E, to ćete morati detaljno da nam objasnite. Sad imamo gledalca na vezi, a neću da vas skraćujem u ovom delu. Tu ubrzamo. Da, dobroveče, izvolite. Dobroveče. Izvolite. Ja sam htjela da pitam, ja sam podnela tužbu za razvod 2013. godine. Devojčica je tad, ništa nismo stekli u braku, ja sam situirana, znači to je imovina koju sam unela u brak, kako da kažem. Neko nasleđe od pokojne majke, živim u stanu sada, u toku braku razvodne parnice mi je i baka umrla, znači to je nešto što je stečeno, jel? Nije stečeno u braku. Znači, samo smo dete stekli u braku. Inače smo mi zlostavljani, mi smo u braku psihički zlostavljani. Nakon prekida bračne zajednice 2013. godine i verbalno je nanešena telesna povreda meni, da sam završila na masfacijalnu hirurgiju. Dete je psihološke prirode nastradalo. Tada je vodim u razvojno savjetovalište. Odmah je nastupila kompletna privremena mera, do tada nije davao alimentaciju. Onda je nastupila administrativna zabrana preko firme. Sada imamo problem što devojčica ima 5 punih godina, šesta je. Ona ne želi kod njega da ide iz razloga da se viđe u kontrolisanim uslovima, iz razloga što se on ne pojavljuje često. Od januara 2014. godine, kada je stupila privremena mera 6. maja, pojavio se samo 4 puta i to u nekom rasponu. Od 2015. od januara meseca do 6. oktobra je uopšte nije video.
Sud je u aprilu mesecu van ročišta doneo da se model viđenja održava u kontrolisanim uslovima, s tim da se dete prvo pregleda u razvojno savjetovalište, pa da se vidi da li, znači, psiholog da je pregleda, ukoliko ima kontraindikacije da može, ne može, a ukoliko nema, onda može. Evo, već dva puta traži da vidi dete, mi obavimo pregled, dostavimo sve, dostavim socijalnoj službi, međutim, on onda kaže neću da vidim dete. Ovo je već drugi put. A prethodno i sad mala neće kod njega, jel me razumete? Zadnji put mi je recimo izjavila mama, ti samo mene voliš, jer ja imam obavezu da je i pripremim za viđenje oca, jel me razumete? Mi treba da imamo i veštačenje, trebamo da imamo, koje čekamo već dva meseca, plaćamo pola-pola. Ja sam, znači, tužbom podnela razvod. Koliko će ovo da traje? Već 3 godine ovo traje, ova agonija. Ja nemam advokata, ja sama idem, imam podršku SOS centra, organizacije, sa njima sarađujem. Interesuje me kada će ovo biti gotovo, koja su moja prava, šta, ja sama brinem o detetu, znači on mi ne bi dao pare, da, niti sam mu ja tražila da nije privremeno merom administrativna zabrana preko firme njemu. I to je alimentacija nekih 7.000, a on zarađuje 1.000 evra zato što je vozač, kamionđija, radi Srbiju, Rusiju. Hvala vam puno na pozivu. Ovo su, ne mogu da ne prokomentarišem, teške jako teške stvari, yes. I ovo što smo sada čuli je jedna opet atipična situacija. Ovdje imamo situaciju da neko očigledno ne želi dovoljno da vidi svoje dete, čim sebi dozvoljava ovakve situacije. Tako ponašanje i psihološko zdravstvenjanje deteta, izuzetno. I šta sad, lepo je žena rekla šta su moja prava. Da li ona u tom smislu, čini mi se da bi čak bilo produktivnije da uopšte nema tog viđenje deteta i uopšte te mere. Kako to sad, Jovanka, funkcioniš? Pa ja, koliko sam razumela, gospođa je podnela tužbu verovatno za razvod i pretpostavljam samostalno vršenje roditeljskog prava. Međutim, to samostalno vršenje opet stvara onaj problem ove vrste, to je tu mogućnost s druge strane da vidi dete. Ovaj moment do koga su sad došli, to je to psihološko veštačenje, bi možda moglo da pokaže prosto da je za dete loše da bude izloženo takvoj vrsti torture, i možda bi to veštačenje, gospođi, ja sad unapred izvinjavam ako grešim, ne želim ni drugoj strani da to bude naravno neki problem, možda bi to veštačenje gospođi dalo osnov da ona pokrene postupak za potpuno lišenje gospodina roditeljskog prava, čime više neće postojati ta obaveza. Ukoliko neko izvesno vreme prođe, pa prosto dete oseti potrebu, on se promeni. Ne postoje ti zakoni koji mogu da zabrane roditelju da vidi svoje dete i dete da vidi ukoliko to želi, ukoliko je to produktivno, ukoliko je to način na koji se jedna strana sveti drugoj i time želi da zapravo maltretira tu drugu stranu, ne shvata da time jedan mlad život u stvari dovodi i tekako jednu lošu, da kažem, funkciju razvoja, jer to dete sutra ima neki model ponašanja i razne strahove i frustracije koje i tekako prate njenu adolescenciju. To je mala devojčica, koliko ja shvatam, koja već sad ima otpor i koja već sad na neki način i tekako priprema za taj susret, pa se raduje možda na neki način. A opet su vrlo česti momenti da ta deca budu i na neki način izmanipulisana time što i kad ih toliko dugo ne vide, kasnije kad se jedan put pojavi odakle god, sa puno poklona, sa puno nekih divnih stvari. Da, i prosto i dete želi da zadrži tu pažnju. I onda na neki način, naravno, imate dete koje sada s jedne strane leti ka poklonu, s druge strane ste imali sate pre toga da je pripremite ili da ga pripremite za užasno. Onda opet se vrati kući, pa vama i tekako otkazuje poslušnost. Evo, sad će na neki način i dete taj model nekog tog ucenjivanja i odnosa vrlo lako. Zato je strašno da zapravo roditelji ne razmišljaju kako će to sutra da se reflektuje na to dete i šta zapravo time uopšte dobije. E sad, rekli ste malo pre... Znači, ovo sad, gospođa, ne zaboravi možda taj nalaz da sačeka, pa da taj nalaz bi posluži kao osnov da uđe u još jedan postupak lišenja potpunog obzirom na situaciju u kojoj se nalazi. A do tada, ja mislim da je vrlo važno da se pribave mišljenja psihologa i da se možda ispreči to nametnuto kontrolisano viđanje dok god se ne dobije nalaz institucije koja radi veštačenje. To sam upravo htjela da vas pitam. Osim ovog postupka za lišenje roditeljskog prava, da li uopšte kada govorimo o starateljstvu koje ima samo jedan od bivših bračnih drugova, postoji opcija da se drugom bračnom drugu uopšte
ne odrede viđanja, bar u nekom privremenom periodu dok se okolnosti ne promene bitno ili u nekoj dovoljnoj meri. To je onda, nažalost, uvijek sklopčeno sa tim nasiljem, u stvari, nad ženom ili nad detetom koji ide neposredno ili neposredno, i vi onda imate taj moment da možda nekom privremenom merom, ali obično sud, ne postoji osnova da zabrani. Sud u stvari onda tu zabranu prenosi na to. Ne, mislila sam da uskrati. Da uskrati, pa obično to bude onda to kontrolisano. Da vi faktički imate neku vrstu, da kažemo, situacije da se dete sa ocem viđa pod nadzorom centra za socijalni rad, u prostorijama centra koje su tako nešto naštimuju, namesti se nešto, kao imate neku situaciju, ali to je jedna veštačka sredina u kojoj dete za sat vremena, gde prethodno imate sate pripreme sa tim detetom, u suštini verovatno željno i da vidi tog roditelja, ne može dovoljno ni da tu emociju ni osetite ni s jedne ni sa druge strane. Sad, naročito ako imate ovu situaciju u kojoj taj roditelj stvari na sve načine manipuliše što tim detetom, što tom suprugom bivšom, što celom situacijom, onda i tekako važno po meni da ono što smo pričali u jednoj od vaših emisija, i vi ste posle dosta tome posvetili pažnju drugim emisijama, to je da se uključe drugi organi, to su psiholozi, psihijatri, koji će tekako da pomognu da se strašnom brzinom pokaže šta je ono što je najvažnije i najbitnije za dete. Da u jednom momentu i zaista dođemo u situaciju da zaštitimo tu decu od, da kažemo, od tako nesavesnih roditelja. Da, slažem se. Evo sledeći gledalac na vezi. Dobroveče, dobro mi došli. Halo. Čujemo vas, izvolite. Ne, ipak vas ne čujemo. Alo. Halo. Dobar dan. Dobar dan. Dobro veče. Hteo bih da postavim jedno pitanje iz Smedreva. Izvolite. Naime, imam petoro dece. Imam dve ćerke koje jedna, raspon deca je od 10 do 47 godina. Malo sam nezgodan. I dvoje dece imam iz prvog braka, dve ćerke koje su završile fakultet i tako dalje. 89. godine sam se razveo od prve žene i još uvijek traje razvod. Onda, od 89. 92. sam dobio ćerku od ljubavnice i onda sam se 92. isto oženio sa devojkom, lečio i tako dalje, i prvu ćerku smo dobili 2000. godine. A petu moju čerku, odnosno drugu od druge žene, dobili smo 2006. Naime, radi se o sljedećem. 89. godine sam podnao zahtev za razvod. Bolje razvod nego robija. 91. je već poslat zahtev da je izdržavam, iako sam je ja izdržavao, i nju, i decu, školu i tako dalje. Živio sam sam. Dve godine, tri odnosno, i onda sam normalno uženio se, naišla devojka i tako dalje. Kad sam otišao u penziju, sticajem okolnosti veoma mala penzija, 14.500, 2012. godine bez upozorenja, bez ičega, mi je uzeto pola penzije, tako da sad imam 7.500. Tužio sam za prestanak izdržavanja te supruge posle 25 godina da je izdržavam, a ostavio sam i kuću koja nije bila završena. Umeđu vremenu sam ja završio kuću za tu decu. Ostao mi je alat i šta ja znam, kapital, da ne pominjem kineski servis koji za mene mnogo vredi, preko 3000 evra. To je ručni rad, iz Kine sam ga donao. E sad, ja sam tužio za prestanak izdržavanja i dobio sam presudu da je prestanak izdržavanja uvažen. Mislim, presudu sam dobio da je više ne izdržavan. Međutim, kao što znate, advokati se žali i tako dalje. Sad će se žaliti i bit će to apelacioni sud, pa onda par godina i tako dalje. Za to vreme ona meni uzima pola penzije, tako da ja nemam za ovu decu da izdržavam. Sledeće pitanje je, imam vanbračno dete koje sam sticajem okolnosti priznao. Međutim, majka je umrla pre par meseci i ona mi je stala na zabranu i uzela mi auto. Ta navodna ćerka koju ja tražim da je kada uradimo, jer je to bila njena pokojna majka i bila devojka za uživanje. Šta da kažem drugo? Možda ružno to zvuči, ali to je tako bilo. I sad ja tražim DNK da uradimo, čak i Pink prihvatio to, ali ona se ne javlja ništa, samo hoće da se osveti u ime majke.
to je vanbračna ta čerka koja je završila fakultet i tako dalje i koja sad isto traži neko izdržavanje, iako sam ja plaćao izdržavanje za nju, dao sam i više nego što je trebalo, nego što sud osudi, jer sam prvo dao po 100 maraka kad mi je moja sekretarica imala 50 maraka platu. Ali tražila je mnogo više, tražila je neke ogromne pare da je izdržavan, jer sam bio privatnik i onda su mi uništile tako. Ta prva žena i ta ljubavnica su me uništile, tako da ja nemam sad za ovu decu maloletnu, nemam sredstava za izdržavanje. Žena ne radi, operisano tumor i tako dalje. Pa eto, gde sam? Gde sam i šta sam ja? A poklonio sam prvu kuću što sam napravio. Ja sam poklonio. Da, rekli ste. Ali sam poklonio prvoj ženi. Umjesto deci, ja sam rekao da deci poklanjam, sudija je zapisao, sam poklonio ženi i sad možda sam odužio malo, ali sam stvarno komplikovan. Svako ko čuje, ko me sluša, kad ja pričam moje muke, kaže šta si radio? A eto šta sam radio, potpisivo kao budala, potpisao se da poklanjam i to sam kuću završio 2000. godine. Posle razvoda, pošto alat tamo ostao, ja sam tražio samo taj industrijski alat i kineski servis. Sve smo razumeli, jeste malo složenije, ali mislim da za našu večerašnju gošću nema nerešivih pitanja. Samo, evo, da krenemo od početka. Evo, i meni je malo čudno, kaže gospodin, još uvek izdržavanje i supruge i dece i sad... Da. Ovo je interesantno pitanje. Administrativnom zabranom ona naplaćuje polovinu od njegovih primanja. S druge strane, vidimo da postoji osnov da se uskrati to izdržavanje, da se ono prekine. Da li je zaista tako da će sve vreme biti na snazi administrativna zabrana dok to ne bude pravosnažno okončani postupak? Biće. Biće da god ne bude pravosnažno. Da li će u tom smislu on imati pravo sutra neku refundaciju? Imaće da tuži za povraćaj u onom delu. Tako je, tužiće za onaj period za koji je praktično bilo. Nije dugovao. Tako je. Ja nisam, moram da priznam, razumela da verovatno je suprugu. Ako je suprug izdržavao, onda je ona imala neki razlog ili bolest ili nečega zbog čega je imao obavezu supruge. Ako je decu izdržavao, obaveza... On je stalno pominjao suprugu. Pa da, sad, i kad si izdržava supruga zato što nije zaposlena ili radno sposobna kako god, ali to doživotno ili u određenom periodu? Pa, tu je veliki problem što sam moment nezaposlenosti nije osnov za izdržavanje. Obično je osnov za izdržavanje nemogućnost da ne, privređuje. To mora da bude znači, određena vrsta bolesti koja je, ako je privremena, onda je zbog toga, ako je trajna, onda je to neki duži to period. Da. Jeste. E sad, problem je tu naravno ozbiljnih procena i lekarskih, invalidskih i ostalih komisija. A ovo zakonsko izdržavanje dece prestaje sa 18, odnosno 26 redovnog školovanja. Da. Tako da, gospodin, nažalost, mora sačekati upravo snažnost presude, a za ove druge stvari, koliko sam shvatila, tu je problem što dogod postoje obaveze izdržavanja za decu koje je priznao, on mora da ih izdržava, ćerku koja izbjegava DNK, je problem što su određeni rokovi također vezani za pokretanje tužbe za poništaj, odnosno utvrđivanje da neko nije otac, odnosno da jeste ili da nije, jel, osporavanje očinstva. Nažalost, na sreću, hvala Bogu, je divno što gospodin ima petro dece, ja mislim da je sjajno što je priznao svu tu decu, nažalost, možda je loš način na koji su ta deca prema njemu postupala, ali je dovela ga možda u neku lošu situaciju. Sad rekli smo malo pre da izdržavanje dece bračne, vanbračne, u tom smislu je nevažno, ali tako? Da su bračne i vanbračne nevažno u ovom smislu, tako je, da. Ali je, da kažem, neki posljednji rok dok je to traje, 26. godina, jeste, ako su na redovnom školovanju. Jeste. Gospodin je malo prekao da je gospođica završila, ili tako gospođa sam razumela, završila fakultet. Tako sam razumela, prestala obaveza izdržavanja. U tom smislu, je. On pominje privremenu meru nad automobilom. A jeste, ja pretpostavljam bi morao takođe, ukoliko to automatski nije prestalo, što bi ukoliko ona i dalje, da, i naravno, to mora da tuži, da utvrdi da to izdržavanja, tako što će tražiti službeni putem fakulteta da se pribavi da je završila fakultet. Čak i u onom slučaju, ako ona nije završila fakultet ili je na vanrednom školovanju, ali nema obavezu, 26 naravno godina. Nema obavezu više nikakvog izdržavanja. Jasno. Eto, nije toliko komplikovano. Nije. Imamo sljedećeg gledalca. Halo, dobroveče. Halo, dobroveče. Izvolite. Htio bih da pitam, ja sam bio oženjen sa suprugom, u stvari imao sam ženu i ona je bila trudna. Znači, nije moje dete. Ali sam ja, kad se ona porodila, ja sam priznao to dete i ona nosi moje prezime. A posle toga je rodila sina. I mi smo se razišli, sudski sin pripadne meni, a ćerka njoj. Ćerka je sada punoletna i već dva puta se udavala. Ne mogu vam tačno reći, ne znam da li ima dva, tri, mi nikakve kontakte nismo imali.
Sada ona mene tuži, traži izdržavanje za to njeno dete, znači faktički unuka. Ćerka koju ste priznali, za koju znate da nije vaša, da nije moja, da. Traži od vas izdržavanje za svoje dete. Da, da. Dobro. Jel imate neko potpitanje, Jovanka? Pa, znači, jel ja idem na sud 18. decembra, a znači ne radim nigde, ja sam se oženio sa drugom ženom, isto imam dece sa njome, ne radim momentalno nigde, sad interesuje me šta na sudu ja da kažem, jel? Jasno. Evo, ostanite uz našu televiziju, Jovanka ima odgovor za vas. Izvolite, Jovanka. Ne postoji obaveza gospodina da izdržava unuka, takva obaveza ne postoji, tako da gospodin apsolutno... Čak i da je devojka biološki njegovo, njegovo dete. Jer ne postoji nikakva obaveza izdržavanja unuke i upravo treba da ospori tužbeni zahtev u celosti i da kaže da ne postoji osnov da izdržava svog unuka. Tako da, i u tom smislu, pošto gospodin nema... kaže da nije zaposlen, pretpostavljam da mu nije može jednostavno izvod, da plati advokata. Jeste, nema ni advokata. Potrebe, dovoljno je da ponese izvod iz sa biroa, da je nezaposlen i u krajnjem slučaju da zamoli da se pribavi... I da samo kaže da osporava tužbeni zahtev u celosti, da nema zakonskog osnova da on izdržava unuka. I da se čak i da je njegovo biološko dete majka unuka. Majka unuka, da. To bi u našem zakonu tako nešto nisu predvideli da postoje obaveza da se tako nešto desi. A to prosto otkud njoj ideja. Da, ne znam, ja sad jedino, ja sad razmišljam da li je... Što gospodin kaže da 18. ima zakazano ročište. Da, ima ročište. Čudi me jedino ukoliko ta ćerka nije dostavila, ali to opet ne postoji zakonska obaveza ukoliko je ona potpuno u nekom, da kažemo, zdravstvenom problemu u nemogućnosti izdržavanja, ali je to onda opet obaveza da tuži oca tog deteta koji bi trebao da izdržava nju, odnosno to dete. Tako da ne vidimo odakle gospodin u tome tužen. Jedino ako nam nešto nije rekao do kraja, pa da ja sad ne dam pogrešnu informaciju, ali ako je ovo što nam je rekao, ja ne vidim nikakvu osnov, ne vidim osnovanost takvog tužbenog zahteva uopšte. Dobro. Ništa, dok nam se ne uključi i posljednji gledalac za večeras, pogledat ćemo priloge koje je spremila naša režija, vezani su za večerašnju temu. A onda još jedno uključenje i ulazimo polako u finale večerašnje emisije. Ukoliko supružnici nisu u mogućnosti da brak sporazumno razvedu, prestanak bračne zajednice može se zahtevati tužbom za razvod braka. Ovu tužbu može podneti bilo koji od supružnika, lično ili putem punomoćnika, po specijalnom punomoću. Punomoće mora biti overeno i izdato samo radi zastupanja u bračnom sporu i mora sadržati navode u pogledu vrste tužbe i osnova za podnošenje tužbe. Ukoliko u toku trajanja brakorazvodne parnice brak prestane zbog smrti jednog od supružnika, naslednici umrlog supružnika imaju pravo da nastave postupak radi utvrđivanja da je postao osnov za razvod braka. Sud će brak razvesti ukoliko postoji jedan od dva zakonom propisana uslova – ozbiljna i trajna poremećenost bračnih odnosa i objektivna nemogućnost ostvarenja zajednice života supružnika. O razvodu braka sud odlučuje u obliku presude, kojom, pored pitanja vršenja roditeljskog prava i deobe zajedničke imovine, može odlučiti i o lišavanju roditeljskog prava i mere zaštite od nasilja u porodici. Pravosnažna presuda se u pogledu dela kojim se brak razvodi ne može pobijati vanrednim pravnim lekom. Sastavni deo postupka po tužbi za razvod braka jeste medijacija. Medijacija posredovanje postupak rešavanja spora mirnim putem tako što supružnici i jedno neutralno lice neformalnim razgovorom pokušavaju da razreše postojeće probleme i mirno dođu do rešenja. Medijacija ima dve faze, mirenje i nagodba. Mirenje se sprovodi ukoliko postoji mogućnost da se supružnici pomire, reše međusobne probleme i ostanu u braku. Nagodba je deo postupka koji za cilj ima razrešavanje spornih pitanja između supružnika, a koja se tiču vršenja roditeljskog prava i deoba zajedničke imovine. Kao rezultat nagodbe, poželjno je da se supružnici sporazumeju o obe navedene stavke. Nagodba može trajati najviše 2 meseca. Moja gošća, advokat Jovanka Zečević, i dalje tu zbog vas, ali mi imamo vremena samo za još jedno uključenje. Mislim da već imamo nekog na vezi. Dobroveče. Halo. Dobroveče. Možete samo malo da utišate televizor, molim vas. Halo, dobroveče. Ja ne bih da se predstavim, samo da pitam gost... Utišite.
Ja nemam problema sa razvodom braka, ali kako bih mogla da dođem do gospođe Jovanke s drugo pitanje? Mislite da je kontaktirate van emisije? Da, da, van, tako je. Pa, možete da ostavite vaš kontakt telefon našoj režiji, pa ćemo mi biti dobri da damo gospođi Jovanki i ona će vam se javiti prvom prilikom. Može, hvala vam puno. Pozdrav. Nema na čemu, zato smo tu. Hvala vam. Evo, polako ulazimo u finale same emisije. Mogli bismo u narednih par minuta da vi da rezimirate sve o čemu smo pričali, da damo možda neke najvažnije smernice našim gledaocima i da im onako poručite nešto za kraj. Izvolite. Pa ono što bi svakako poručila, to je da nemamo mnogo postupaka razvoda. To je moja želja, bez obzira što mi, naravno, je to naša profesija. I ja lično mislim da je važno u tom braku komunikacija, kao i u našoj profesiji, kao i u vašoj. I da u suštini kad ta ljubav pređe u prijateljstvo, ne treba zaboraviti, ne treba lišiti ljubav. Ali je lepo da iz jedne ljubavi taj brak ima prijateljstvo. Nažalost, ako već mora da dođe do razvoda braka, svakako da je dobro da, kao što su sporazumno ušli i želeli taj brak, tako da sednu i da se dogovore. Time će u svakom slučaju uštediti prvenstveno i svoj, da kažem, svoje živce i svoj novac u krajnjem slučaju, a mislim da će i tekako dobru poruku svoje deci pružiti, koja nikad neće razmišljati da su možda i oni neki uzročnici ili krivci tog razvoda, a opet će osjetiti tu toplinu i tu ljubav oba roditelja kao da jesu u braku. Tako da je moj savjet da ljudi svakako treba taj brak da dožive kao jednu ozbiljnu instituciju, da što žele i što na neki način ulažu više da bi se taj brak sačuvao, da je brak sigurno nešto što je preporuka, a da, nažalost, ako opet dođemo u situaciju da ne može, treba izbeći tužbe, treba izbeći te sukobe mišljenja u kojima su deca način da se jedni s drugima obračunavaju i da svakako dobro razmisle pre nego što uđu u brak, da ne bude motiv ulaska u brak imovina i da ukoliko žele da se zaštite, naravno da se zaštite predbračnim ugovorima. A kada je to nešto što ih možda dovodi u sumnju da sa tim partnerom, ako je to razlog, ne budu, onda on u takav brak ne treba ni ulaziti. Prema tome, svakako u brak treba ući iz ljubavi, iz želje za decom, ono što se stvara, to je svakako predmet zajedničke imovine, a ono što jedan drugi partner unesu, to svakako se podrazumeva da nije zajednički. Tako da u svakom slučaju ja jesam zagovornik braka, smatram da ljudi treba da razmišljaju o tome. Ja mislim da ženama je taj moment izuzetno lep i važan, da razmišljaju o svom venčanju i venčanici, i tako da su deca najveći cvet u životu i najlepši ukras i da u suštini smo mi tu i bilo bi dobro da advokati što manje rade razvoda, da što više rade nekih drugih stvari, možda kupoprodajni ugovore, doduše overavaju ih notare, ali mi je to da sačinjavamo, a da se ne bavimo razvodima. Slažem se. Veliko vam hvala za večerašnje vreme. Bili ste ne samo na raspolaganju našim gledalcima, nego čini mi se i vrlo svrsishodni u tom smislu. I ovo nije prvi put da gostujete kod nas. I evo, hoću javno da vam se zahvalim što svoje vreme ovako pro bono utrošite i posvetite našim gledalcima. Meni je zadovoljstvo s vama da razgovaram. Ja se, moram vam priznati, jako spremam, jer vi ste uvek toliko spremni, toliko puno znate o svakoj temi, da ja se kao za neki ispit spremim. Čak evo sad ću da otkrijem da sam jednom prilikom i sedela na zakonu. Evo danas sedim na stolici. Ja u stvari učim i uz vas i uz naše druge goste. I to je sjajno da se u tom smislu međusobno dopunjamo. Hvala vam još jednom. Hvala vama. Bila je ovo još jedna emisija Pravom u centar. Nadam se da ste uživali. Kao što vam ja obično kažem, nadam se da ste nešto i učinili i naučili. Ako smo vam u tom smislu bili svrsishodni, očekujem da se vidimo i sljedećeg ponedeljka na našoj televiziji u 18.45. Prijatno. Kako su supružnici dobrovoljno stupili u brak, isto tako se mogu dogovoriti i sporazumeti da taj brak prestane. Sporazumni razvod je način prestanka braka u situaciji kada su supružnici saglasni da brak prestane, te mogu i žele da postignu sporazum o određenim pitanjima koje se tiču zajedničke imovine i staranju o detetu. Uloga suda u ovom slučaju je najviše kontrolnog karaktera u pogledu zaštite prava i interesa deteta. Postupak se pred nadležnim sudom pokreće predlogom za sporazumni razvod braka. Sporazum o razvodu braka mora biti sastavljen u pismenom obliku u kome je jasno izražena volja supružnika da brak razvedu. Uz predlog mora obavezno da se podnese i sporazum o vršenju roditeljskog prava i deobi zajedničke imovine. Sporazum o vršenju roditeljskog prava može biti u obliku zajedničkog ili samostalnog vršenja roditeljskog prava. Sporazumom o zajedničkom vršenju roditeljskog prava roditelji se pismeno saglašavaju da će roditeljsko pravo i dužnosti obavljati zajednički, međusobnim sporazumevanjem u najboljem interesu deteta. Istim sporazumom će se odrediti šta će se smatrati prebivalištem deteta.
Tokom trajanja postupka svaki supružnik može odustati od predloga za sporazumni razvod braka. Sud o sporazumnom razvodu braka odlučuje u obliku presude kojom, pored pitanja vršenja roditeljskog prava i deobe zajedničke imovine, može odlučiti i o lišenju roditeljskog prava i merama zaštite od nasilja u porodici. Ova presuda može se pobijati žalbom samo zbog bitnih povreda, odredaba parničnog postupka ili zbog toga što je sporazum o razvodu zaključen pod prinudom ili u zabludi. Pravosnažna presuda se u pogledu dela kojim se brak razvodi ne može pobijati vanrednim pravnim lekovima.